Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da krenemo. Za prvi korak će vam trebati zagrejano mleko. Ja imam ovdje 1,7 decilitra. I stavit ćemo malo kvasca. Je bilo malo više. I jednu kašičicu šećera. Kada dobro promotite, dovoljno dobro, sačekat ćemo oko pola sata da smesa naraste. Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. Kada je Dobrodošli ova u smesa Kuvanje sa narasla, Anjom, možemo ili nastaviti ti i Girl recept. Cooking. Danas radim Sljedeće, jedan od imamo ovdje najdraženijih već videa. izmjereno, Praktično ste me molili da napravim ovaj video, 350 tako da grama danas brašna. pravimo štrudlu Stavit sa ćemo makom. to. Tako da, hajde da dobar dan, dragi I dodat ćemo gledalci. našu Dobrodošli smesu. u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih pola videa. decilitra Praktično ste me ulja molili da napravim ovaj video, i tako da danas jednu pravimo kašičicu štrudlu sa makom. soli. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Kada Cooking. to sve učini, možemo Danas da radim jedan pomešamo. od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar Testo dan, dragi postane malo gledalci, tvrđe, dobrodošli u Kuvanje možemo sa Anjom, završiti ili proces ti i Girl rukama. Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, Ok. tako da danas Kad pravimo imamo jedno štrudlu sa makom. Tako da, hajde da testo, dobar dan, dragi gledalci, Možemo da ga dobrodošli stavimo, u Kuvanje sa Anjom, ili prekrijemo ti jednu i Girl krpicu Cooking. i Danas radim ostavimo jedan da od najdraženijih naraste. videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking. Stavit ćemo mleko. Danas radim jedan od Naš pored. najdraženijih videa. Ovdje ima oko Praktično 10 ste me mleka molili da do napravim 2 ovaj video, decilitra. tako da danas I stavit ćemo pravimo štrudlu 100 sa grama makom. šećera. Hajde da krenemo. Za prvi korak će vam trebati Ova smesa treba zagrejano malo da mleko. se zagreje. Ja imam tako ovdje da 1,7 morat ćemo da decilitra. mešamo. I stavit ćemo malo kvasca. Je bilo malo više. I jednu kašičicu Kada se šećer šećera. skroz istopi, uzet ćemo 200 grama maka. Ja imam ih u ovim Kada dobro promotite, malim česticama i stavit ćemo u šerpu. to je dovoljno dobro. Sačekat ćemo oko pola sata da smesa naraste. Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli Smesa u bi trebalo Kuvanje da sa staje Anjom, sve gušće i ili ti gušće. i Girl Cooking. Tako da Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da smesa je danas pravimo spremna. štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili Kada ti je i Girl Cooking. ova smesa narasla, Danas radim jedan od staviti najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. 350 Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, dodat ćemo ili ti i kompresni Girl Cooking. stepeni. Danas radim jedan od najdraženijih videa. Praktično ste me molili da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci, Soli. dobrodošli u Kuvanje sa Anjom, ili ti i Girl Cooking.
Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. I stavit ćemo Dobrodošli u malo kuvanje sa pasta. Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Hajde malo više. Danas radim jedan od najdrženijih videa. kašičicu Radit će se šećera. mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde dobro da dobar dan, pomodite. dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da pola danas sata pravimo da štrudlu sa smesa makom. bude Hajde da dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. Ili ti i Girl Cooking. Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo štrudlu sa makom. Sljedeće. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u kuvanje sa Anjom. 150 Danas radim jedan od najdrženijih videa. Radit će se mi malo da napravim ovaj video, tako da danas pravimo Kad imamo jedno štrudlu sa makom. Tako da, hajde da dobar dan, dragi gledalci. možemo da ga stavimo. Kuvanje sa Anjom. Tekimo jednu vrticu. Danas Za prvi korak ćemo trebati zagrejano mleko. Ja imam ovdje 1,7 decilitra. I stavit ćemo malo pasta. I jednu kašičicu šećera. Naš pored.